U jutarnjem programu dosta prostora uvek volimo da izdvojimo za mlade, za sve aktivnosti vezane za mlade, posebno za Kancelariju za mlade grada Vranja. Nemanja Dejanović je i ovog prepodneva sa nama i ima dosta toga da nam kaže. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. Još jednom. Da, pošto smo se već videli. E, sada, zaista... kažem da volimo da ustupimo prostor mladim ljudima, njihovim aktivnostima, jer oni zaista imaju mnogo toga da pokažu, ne poput onoga što se populariše, a što čega smo svi mi zapravo svesni, već nekih mnogo ozbiljnijih stvari, i upravo ste vi kao neko ko vodi ovu kancelariju tu da ih usmerite, da izvučete iz njih one prave vrednosti, absolutno, njihov talenat, usmerite ka tome da oni daju bukvalno ono najbolje. Da, iz sebe. Da. Činjenice da su se mladi u nekom trenutku uspavali, obzirom da žive i da se suočavaju sa problemom siromaštva, problemom nedovoljne zaposlenosti, zaista svi smo svesni toga, svi se suočavamo sa tim problemima, i prosto ti problemi dosta utiču na mlade ljude u smislu na njihovo angažovanje u različitim društvenim aktivnostima i uopšte njihovo uključivanje u društveni život u našoj zajednici. Čekajte, oprosti što te prekidam. Slobodno. Jel danas mlade ljude sramota ako su normalni, ako se ne ističu poput nekih na, ajde, nećemo već da govorimo na koji način. Pa, da. Sramota je biti normalan. Da. Biti obrazovan, biti kulturan, znati reći izvini, hvala, izvolite. Da. To je činjenica i to je problem sa kojim se suočava društvo, definitivno. Ja u toku svog rada, u toku prethodnih 5 godina, bio sam i saradnik i zamenik koordinatora, i sada sam koordinator Kancelarije za mlade. Upoznao sam zaista veliki broj mladih ljudi i mogu vam reći da je mnogo veći broj onih koji normalno smatraju potpuno stapanje u masu, a mnogo je manji broj onih koji smatraju da ako imaju neki talent ili za nešto su posebno zainteresovani ili imaju želju nešto da uradi ili imaju ideje, onda oni bivaju označeni kao ne baš toliko normalni. Jer se ne ističu. Upravo ne zbog toga. Ističu se. E pa, mi se u stvari trudimo, Kancelarija za mlade, zadatak Kancelarije za mlade jeste da probudi u svakoj mladoj osobi ono najbolje. Talenat koji imaju, ako imaju ideje, inicijativu, mi smo tu da ih motivišemo, da apsolutno svaku ideju koju imaju realizuju, kakva god to ideja bila, ali naravno da je u skladu sa određenim principima, da tako kažem. I u našem prethodnom radu smo zaista radili sa velikim brojem mladih ljudi koji su vrlo talentovani, vrlo pametni i ne stide se da se istaknu, odnosno da pokažu da su drugačiji po nečemu. Dobro, vaša dela govore, jeste tako, mnogo toga ste uspeli da iznesete, i sve zahvaljujući podršci lokalne samouprave. Svakako. Nažalost, mnogo toga ne prolazi tamo gde je centar moći, gde je najviše novca. To je, dakle, gore na nivou grada Beograda i na nivou Republike. Evo, susrećete se sa problemima da konkurišete, aplicirate se mnogo projekata, mnogo zanimljivih ideja, a malo para dolazi ovde. Zašto je to tako? Je li to neki bojkot? O čemu se radi? Pa, to je verovatno neka politička priča. I zaista bih želeo, to jest... Ali zanimljivo je, na konkursu Vranja nije dobilo, ni jedan projekat nije prošao. Absolutno tako. Da. I Jug Srbije generalno, to jest niko sa Juga Srbije nije dobio ovaj projekat na aktualnom konkursu, to jest na prethodnom konkursu Ministarstva omladine i sporta. Ja se nadam da će se to u ovom drugom delu promeniti, obzirom da smo gledali koji su to u stvari Kancelarije za mladi, koje su to udruženja dobila određene projekte. Ja za neke udruženja zaista nisam ni čuo do sada, ako već bih mogao iskreno da kažem. I nekako mi se čini da ako već želimo da se bavimo nekom ozbiljnom oblašću, kao što je oblast zapošljavanja mladih, mislim da bismo trebali ulagati u one krajeve
zemlje gde je taj problem najveći, odnosno najizraženiji, i ulagati u ljude, organizacije koje već imaju određene iskustva u radu u toj oblasti. Tako da ulagati možda u neka nova udruženja koja nemaju iskustva u toj oblasti, mislim da je bacanje para, jer to i vrlo rizično, tu ne može biti dobrih rezultata sigurno, zbog toga što i kapaciteti su ograničeni, i ljudski kapaciteti u tom smislu, obzirom zbog iskustva. Tako da mi se potezi u koji se dešavaju u poslednje vreme baš i nisu dopali, iskreno da kažem. Ja gledao sam i na drugim konkursima na kojima su aplicirale druge organizacije, neću navoditi koja su ministarstva u pitanju, opet se dešava ista priča da se finansiraju neka udruženja, neke organizacije koje su u tom centralnom delu Srbije, mislim u Beogradu i u okolini, ili odabrani gradovi sa strane. I dok, na primer, znam da su iz Vranja poslati odlični projekti i projekti koji se tiču, na primer, i očuvanja kulturno-istorijskog nasljeđa našeg grada, projekti, dakle, iz oblasti kulture, projekti koji se tiču zapošljavanja mladih u oblasti poljoprivrede. Jedan zaista odličan projekat sam čuo, to jest pričali su mi o tom projektu, mi smo pružili podršku tom projektu, ali eto, i taj projekat nije prošao. Da bi projekti tipa aranžiranje cveća, na primer, u nekoj drugoj zajednici prošli. Ali eto, mislim, to je stvarnost, to je realnost sa kojom se suočavamo. I zaista se trudim i trudi moj tim u Kancelariji za mlade i rukovodstvo grada svakako da na bilo koji način obezbedi sredstva i ljudske resurse za realizaciju brojnih aktivnosti koje bi realno koristili mladim ljudima i pomogli im kako tako. A takođe, nećemo svakako prestati sa pisanjem različitih projekata i konkurisanjem kod različitih organizacija, svakako nećemo prestati. Evo, upravo sada pripremamo još 3 ili 4 različite projekte iz različitih oblasti koji će nuditi mladim ljudima interesantne aktivnosti i mogućnost sticanja različitih veština i znanja u narednom periodu. Tako da, nadam se iskreno da će bilo koja vrsta politizacije i bilo čega da zaobiđe ovu oblast mladih ljudi, jer mislim da u mlade ljude treba ulagati, svi mi bismo trebali ulagati u tu oblast društva, segment društva, jer to je najznačajnije, to je stup celokupnog društva. Vaš rad je od ovog bio transparentan i želite to iskustvo svakako da podelite sa mladima. Ovih dana su vam bili gosti u vašoj kući, tako kažemo, u Kancelariji za mlade. Upravo. Da, sad lepše vesti. I mladi ljudi, da pričamo o tim konkretnim stvarima. Mi smo u prethodnom periodu radili, dakle, u petogodišnjem periodu radili smo sa svim organizacijama civilnog društva na lokalnom nivou, udruženjima mladih, udruženjima građana, radili smo sa javnim ustanovama, radili smo i sa srednjim školama, međutim, ove godine smo nekako krenuli u tu intenzivniju saradnju sa srednjim školama. Ostvarili smo zaista lepu saradnju sa đačkim parlamentima i đački parlament je već prepoznao Kancelariju za mlade kao značajnog partnera. Tako da prethodnih meseci sam sa njima radio dosta i u pogledu radionice karijernog informisanja i u pogledu različitih sastanaka, održavanja različitih promocija kod njih, prezentacije i svega ostalog što je važno za jednu mladu osobu, prezentovanje Evropskog volonterskog servisa i ostalih važnih stvari za mlade ljude. Radili smo to u srednjim školama i nekako sada kada smo obeležavali, to jest kada obeležavamo 5 godina od osnivanja kancelarije, došla sam ideju da kažem, hajde sada oni da budu naši gosti u Kancelariji za mlade. Da im otvorite vrata. Da, da na licu mesta vide šta to mi radimo, kako izgleda Kancelarija za mlade. Iskreno, većina srednjoškolaca dođe kod nas, ali eto, ovo je bilo namenjeno onima koji nisu imali priliku da dođu i bilo je namenjeno profesorima svakako, o čemu su prošli put pričali. I bila je zaista jedna lepa atmosfera. Mi smo podelili ceo dan na određene termine, dakle svaka škola imala svoj termin kako bi mladi bili slobodni da pitaju u svom poznatom okruženju, da postave pitanja, da se zainteresuju za nešto, da zatraže savet ili predlog. Tako da je bilo zaista lepo. Taj događaj je trajao celo prepodne,
do 3-4 sati otprilike trajao, bile su sve srednje škole kod nas, a lepa atmosfera, bili su naši muzičari, bili su postavljeni štandovi u kancelariji za mlade sa različitim informacijama, svaki štand je imao svog volontera koji je predstavljao to šta radi u kancelariji za mlade, zaista lepo, lepa atmosfera je bila. Dobro, i prezadovoljni su i gosti i naši volonteri. A ja verujem da će biti još lepše u petak. Ah, i to je bukvalno i bio povod tvog današnjeg gostovanja u jutarnjem programu, ali dobro, nekako ove teme su se nametnuli i treba progovoriti o njima. Svakako. Realno. No, ono što nas očekuje u petak je ono što sve nas raduje, da vidimo mi te konkretne rezultate rada, a da. Najviše volimo kad smo u prilici da vidimo jedan dobar film. Da, da. Mi smo, eto, prošle godine smo snimili film i projektovali film Labirint ljubavi u droge, i eto, ta ekipa koja je radila na osmišljavanju filma je rekla, sve kad već imamo priliku, imamo iskustvo, hteli bismo još nešto da radimo i hteli bismo, eto, da prezentujemo naš grad na neki lep način. I opet kroz, naravno, lepu ljubavnu priču, provukli su se segmenti, odnosno stare vranjske legende, snimljeno je na zaista lepim lokacijama, opet je u pitanju amaterski film, ali to je rezultat aktivizma mladih u našem gradu. E, upravo taj film. Kada pričamo o aktivizmu mladih, mi pričamo, mladi su aktivni, posećuju kurseve, obuke, različita kulturna dešavanja. E, ovo je rezultat aktivizma. Dakle, mladi su svoje znanje koje imaju, koje su stekli u školi, koje su stekli na različitim obukama, u smislu neformalnog obrazovanja, uspjeli su da pretoče u jedno lepo delo. Zaista, film je fantastičan. Svi gledalci koji su imali prilike da pogledaju najavu za taj film, minut traje otprilike na YouTube-u, mogu videti u stvari kako to izgleda. Zaista, ja sam prvo prezadovoljan, oni su prezadovoljni i mislim da će publika biti u petak prezadovoljna. Dakle, jedna lepa kruna ovo koliko dešavanja. Koliko dugo trajala priprema? Dugo. Zato što nikad nismo bili zadovoljni kako izgleda film. U smislu da to su bile montaže, pa još jedna montaža, pa još jedna montaža, pa dodavanje scena, brisanje scena, zato što nekako su naučili svi pored mene da teže savršenstvu. I onda svako od tih saradnika koji se bavio time, gleda i kaže, ma možda se ovo ne bi dopalo, Nemanje, daj da promenimo, daj ovo da dodamo, promocija Bukalo ovoga. Se da, dlaku da. I na kraju je ispalo zaista fenomenalno. Ili imate vreme pred promociju? Glumci mislim da imaju. Zato što... Ti si potpuno siguran da su dobro odradili posao? Da, apsolutno. Verujem mojim volonterima i saradnicima. Dakle, ta velika premijera će biti u petak i bit će mi drago da je to svi koji su u prilici, koji bi želi da vide film, da dođu u kancelariju za mlade po kartu. Karte su potpuno besplatne. Morali smo da štampamo karte da bismo svakome pružili priliku da lepo sedni, da uživa u filmu. Vidjet ćemo posle, verovatno će biti repriza filma, ali o tom potom. Ovo je glavni događaj u smislu kruna obeležavanja 5 godina od osnivanja Kancelarije za mlade i simbolično to je film koji su kreirali mladi ljudi iz našeg grada. Puno uspeha na premijeri, na promociji ovog filma i vidimo se tamo. Mi ćemo doći. Da, naravno, naravno. I puno uspeha u vašim budućim aktivnostima. Hvala. Pozivamo i sve, dakle, naše gledalce, sve građane Vranja, u Domu vojske će biti u 8 sati, vojske. A karte... Karte su besplatne i mogu se pokupiti u kancelariji za mlade. Ulica Cara Dušana, 12B/32, to je advokatska zgrada iza Haremluka, poslednji sprat. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu. Ovo je bio Nemanja Dejanović iz Kancelarije za mlade grada Vranja. Mi nastavljamo dalje.